Telefon je izum, auto je izum koji svi koristimo, a ja sam pronašao najluđe izume koje ćete ikada videti. Šta se ovde dešava? Sada je pretopli i zato je onik napravio najluđe izum, on hoda ulicom ljudi i napravio je prskalice za svoju glavu, tako da ne može da mu bude toplo nikada. Ovo mi treba pod hitno ljudi, znači ne mogu da verujem. Uvek se možete politi da se raskalite, ali to nije cool. Od ove stvari nećete biti mokre, samo će vam biti lepo. Vidite tačno kako izgleda, znači to se čak i okreće u krug. Znači ja ne mogu da verujem. On trenutno šeta psa po najvećoj topoti. A gdje mu je cool? Vidite kako uživa. Kako se neko seti ovog ljudi, meni to treba. Ovim ljudima isto bilo toplo, jer oni kolici iz prodavnice su napravili najgori bazen ikad. A znate što je bitno? Ovo radi i taj izum je uspeo. Znači stavili su vodu i imaju svoj bazen. Pogledajte ih ljudi, 32 stepene napolje, vidite ovde. Sije sunce i oni se kupaju u bazenu. Kada nemate bazen u kući, ovo je perfekta opcija. Ljudi su od svega pravili bazene, ali ovo izgleda jako cool. Neko video ste videli da neko od kuhine napravio ceo bazen. Vozite najčudnije prevozno sredstvo na celom svetu. Ovo se pomira ovako napred nazad i vi se vozite. Najviše liči na bicikl, ali nije ljudi, ne znam kako upirate uopšte, kako skrećete. Isto je kao bicikl, u potpunosti isto, ali pomerate ga napred nazad. Zašto on postoji? Ovo je običan bicikl i koristite noge da ga okrećete. Zašto je neko hteo da koristi ruke? Izgleda jako komplikovano da ga okrećete levo desno jer morate napred nazad i onda zamislite još levo desno, previše. Ja bi ovo totalno zabranio zato što nema poente. Previše se teško vozi i zato bicikl imate i noge i ruke, ovo je užasno. Verujte mi, ovo je još gore, neko je napravio izum da trčite i da gledate u telefon, pa kde gledaš čoveče? I onda se ja pitam kako se neko lupio u mene zato što je imao ovo na glavi. Stvarno ne želim to da vidim nikad jer znam da će se osoba koja trči ovako 100% lupiti u mene ljudi, nema šanse da može da vidi. Koji je smislio ovaj najgluplji izum na svetu, to stavite kao da možete gledati recimo moj video dok trčite. Ali zaustavite se, nemojte to raditi, molim vas. Jel čekaj, vi zapravo vidite kroz ovu malu rupicu, vidite ovde. Pogledajte, ima tačno rupica između ekrana i telefona, tako da vi možete birati da ćete gledati gore ili dole. Okej, ovo mi se sad sviđa. Tek sam sad skontao kako radi. Vi u tom slučaju birate da ćete gledati gore ili dole. Au, pa ja ne znam šta da kažem. Koliko vas bi htjela ovaj izum? Neko je napravio krevet koji se klacka. Zašto? Zašto bi kao poželeo? Ne možeš da zaspiš uopšte ovde. Jer se pomera non stop napred nazad. Ovo je užasno, kao da spavate na nekoj ljudošci. Baš mi nije jasno ko je smislio ovakav krevet, samo spava i običnom random krevetu i sve će biti okej. Ja trenutno nemam ni jedan ludi izum. Samo telefon, ovaj izum je jako cool. Ako i vi gledate na telefonu, ostavite brzo like. Jer želim da vidim koliko vas koristi ovaj ovde izum. Pokažite mi to lajkom svi. Neko je smislio ovo, to su male ručice da pazite vaše ljubimce. Pa jel ti mene zezaš, hoću ja da budem ljubimac ljudi. Zamislite samo da vas pazi 500 ruku od jednom, pa ovo tako izgleda perfektno. Ja mislim da ova mačka treba da živi bolje od mene, kao i pas koji se mazio trenutno. Ovo ima preko 300.000 lajkova na TikToku, jer si me eksplodirao mozak kada su videli da ovo postoji. Ja sam vidio te ručice da ljudi imaju, a prvi put vidim da ih neko koristi da vazi svoje ljubimce i to je jako dobra ideja. Ovo izum malih ručica stvarno postoji i to su ljudi napravili zbog nečeg čudnog. Svi te ručice pretvaraju nešto što nisu. Zato dok kupite zalog, ali ne možete nikako da uzmete ni jedan zalog zato što je previše tvrdo. Ovaj čovjek je napravio izum. Postoji stvar koju je on napravio gdje imate upaljač i kašikicu u isto vrijeme. Meni samo nije jasno kako se ne zapali kašikica zato što je od plastike. Ovo mi totalno nije jasno. Imate lagano ovo da možete da zapalite sladoled i onda se brže otopi, tako da možete uzmete kuglu sladoleda mnogo brže. Ne morate da čekate 100 godina. Ovo zvuči kao jako korisna stvar, ali ne znam kako ne zapali. Ovo je kašiku. Vidi, ovo stoji tačno plamen ispod kašike, a skroz je plastično. Neka mi neko objasni kako se ovo ne zapali ljudi. Ovo nema smisla uopšte. Ako često padate, postoji ova stvar. Bukvalno neki prsluk koji zapravo otvori nešto što izgleda kao airbag u autu i ne možete da se povredite. Znači možete padati koliko god želite. I vidite ovdje kako izgleda. Čim padnete, otvori vam se airbag. Pa ovo izgleda jako cool. Ja bih to nosio da treniram neki ekstremni sport, da se penjem često ili tako nešto cool da radim. Čak nekom pošalje notifikaciju da ste pali i neko može da dođe, čak i hitne ili bilo ko. Ovo zvuči jako zanimljivo. Mislim da sam to negde video, da se ne sjećam kad. Vidite da imate i kaciju gore i bukvalno sve. Najbolje je ovo da neko može da dođe po vas, jer pošalje tačnu lokaciju na mapi. Svi u školi i na fakultetu imaju online nastavu, a ovaj čovjek ima najbolji izum ljudi. Ne može biti u teretanu, ali s ovim izumom može. Ima green screen za sebe i pazite kako izgleda ovdje na času. Umjesto green screena je stavio neku pozadinu sobe i izgleda kao da je u sobi. Nikad ne biste rekli da se šeta napolju ili tako nešto. Ovo zvuči kao perfektan izum ljudi za online nastavu, samo pogledajte. Čovjek se jako pomučio, ima čak držač za laptop, kameru, sve. Morate samo pogledati kako ovo izgleda jer sigurno mu je trebalo mnogo sati da uradi ovako nešto. Jedan aplauz za ovog lika jer ovo je ogroman trud ljudi. Znate li koliko je njemu trebalo, za ovo niste svjesni. Ja bi se pitao šta je ova šipka, tu sam sa njim na času, ali okej. Ima green screen pa ne možete posumljati. Ako ne želite odribiti dostavljača, bacite mu ovo ovako i možete da vam doda šta god poželite ljudi ako poručite rokve majcu ili bilo šta. Pazi sad, ovi čovjek je donio poštu liku i stavio je ovdje, tako da taj lik sad trenira što treba da uradi. Ja sam da podignu ovo jer je povezao karticu sa nekim kanapom. A šta ako ne kod komšije ljudi, ja bi se plašio iskreno. Zamisli da kupiš rokve majcu i da upade kod komšije na terasi. Najveći problem je što vam ne bi vratio vjerovatno. Jer si više rokve majcu, logično. Ovom čovjeku je uspjelo i sve što je bilo u kanti, sve je završilo kod njega. Bukvalno aplauz, ovo je nerealno. Kako ljudima padu na pamet ovako kuli.
piramide. Realno da stavljači mogu samo da ode stepenicama gore. Tako da ne znam što je lik napravio cijel ovaj ludi izum. Možda je dobio kaznu zbog jedinice u školi i sad ne može da izlazi napolje. Sigurno je tako nešto. Uništite subscribe kao David i Imrad koji su deo RockFama i nose najveću letnju kolekciju. Trenutno je na dexter.com/shop, tako da požurite tamo ljudi dok je još uvijek dostupno letnja kolekcija. Šaljite mi slike na mom Instagram profilu dexterrocky username ako želite pozdrav u sljedećem videu. Ovo izvrste svi videli neko od prethodnih videa, ali je lažan. Pogledajte sada ovo ljudi, konačno sam našao snimak gdje je neko pokazao da je lažan. To je kao činija koja ne može da se prospe, ali čim malo jače ovako radite levo desno, sve se isprosipa. I svi koji ste htjeli da to kupite posle ovog videa, nemojte zato što stvarno ne radi, pogledajte ovo. Čim malo više pomerite levo desno, malo drži, ali onda sve ispadne. Iskreno sam se sad jako razočarao, jer na onom videu izgledalo kao da stvarno ne može da ispadne, ali čovjek je jako pomerao, a vidite da sve ispada zapravo. Neko je napravio mašinu za ispaljivanje perfektnih krugova od vazduha. Ovo je nevjerovatno. Ja bih htio da prođem kroz ovaj krug zato što izgleda bolesno. Vidi koliko je daleko došlo, znači skroz od jedne strane sale do druge strane, evo još se vidi malo i sad je nestalo. To izgleda neka para ili tako nešto, ne znam. Ljudi su napravili i od malih stvari, pogledajte, ovdje imate neku kuticu i sada li možda da ispali da napravi krug koji nije perfektan, ali vidite da je srušio sve ove čaše ovdje. Može još jedan, vidite ovo kako radi. Znači stvarno možete da srušite stvari sa ovim. To zvuči jako cool i htio bi da probam. Vidite kako izgleda iz ovog ugla, izgleda bukvalno kao duh neki. Stavili su crnice da možemo da vidimo. Ovaj izum se previše sviđa. Ne pitajte kako funkcioniše jer nemam pojma. Samo je jako cool. Ako vam fali još jedna ruka, uradite ovo. Lik je od kartona napravio treću ruku, ljudi. Pazite ovo kako izgleda, ja nisam znao da to može uopšte. Stavio je neke slamčice ovdje i nemam ideju kako je slamčicama povezao da sve radi. Povezao je samo ovako, sad nije jasno. Ovo je prelako, ljudi, možete da uzmete čašu i sve ostalo. Sa slamčicama napravio putić kao jedan kanalić. Tu je stavio najopičniji kanap, ljudi. I to je to, radi perfektno. Kada povlači, pomeraju se prsti sa kartonske ruke i može da pije i da radi sve stvari. Ovo mi se jako sviđa. Ako vam ikada bude dosadno, ovo si možete uraditi. Možda ja uradim u testiranju TikTok live hackova. Jer ovaj video sam našao na TikToku. Ovo je običan selotip, ali neko je napravio najbolji selotip koji može sve da zalepi. Pazite, toliko je jak da može da napravi ovo ovde. To je perfektno, jer možete zalepiti sve što curi. Ne znam koliko traje, ali izgleda kao da stvarno radi. Vidite da bukvalno više ne curi na tim mestima. Ali ovo stvarno nije jasno. Da izum je prespešan jer onda može sve da se zalepi. Samo zamislite ovo. Što god da curi, možete da zalepite. Ako imate bilo gdje da curi u kući, samo zalepite flex tape i to je to. Toliko je jako da diže čak i tag. I meni ovo jako seti svajnje da gledam, zato što je nerealno da stvarno možda se zalepi ovako. Presmešno je. I vidite i sami da stvarno ne curi. Znam da ovo izgleda kao da je na mesecu, ali nije ljudi. Ovo je planeta Zemlja. Neko napravio najluđe prevozno sredstvo. Izgleda kao neki monstrum u filmu i vi kontrolišete, pogledajte, čovjek je unutra i kontroliše svaki korak, svaku nogu i sve. U šumi izgleda kao neko najstrašnije stvorenje ljudi i ja ne bih smio ovo da vidim. Kad bi video ovo bilo gdje bukvalno bi pobjegao zato što zamislite da to vidite ljudi na ulici. Nema teorije. To je izgleda robot iz nekog filma, ali ja nisam to gledao. Tako da nemam pojma. I svakako izgleda bolesno. Ne bih htio da ga vidim, ali bih htio da ga probam zato što izgleda cool. Ovo je prvi bicikl na koji možete šetati. Ne zezam se ljudi, ovo stvarno postoji. U pitanju je neki čudni izum gdje stvarno šetate i to radi kao na traka za trčanje, ali jednostavno pomera bicikl. Jako je čudno, znam, nema poente uopšte, nema ni smisla. Zašto ljudi pokušavaju da naprave drugačije bicikle? Oni gdje vrtite pedale radi perfektno ako mene pitate. Zato mislim da nema potrebe za nove izume. Kako ljudi uopšte pomisle na ovako nešto? Ako mi je dosadno običan tečni sapun, evo ga novi. Treba da stavite ruku i imate cvetić ovako. Više ne izlazi onako malo po malo, nego imate ogroman cvetić na ruci i to je cool, ovo je sad novi izum. I vjerujem da će se to prodavati vrlo uskoro i kod nas jer je jako popularno na TikToku. Već danima viđam te snimke, imaju po milijone lajkova zato što ljudima se to jako sviđa. Totalno je drugačije jer stavljate ruku gore, ne čekate da vam izbaci onako kao svaki. I ako mene pitate i meni je ovo cool, želim ja jedan. Ovo je definitivno najgluplji izum jer ne vidim poentu. Čovjek je odlučio da podigne svoju tastaturu zato što je valjda niska. I napravio je čak i za miš ovdje, treba da ga ubaci ovako. Jednostavno ima tri stvari, znači scroll i dva klika koje može da pomere i radi perfektno. Vidite ovdje dole, znači bukvalno klikću na miša. Šta, zašto to postoji? Njemu izgleda stvarno bila niska, obična tastatura, tako da je samo odlučio da je podigne i to je to. A da može da stoji i da koristi kom. Ne znam da li on čuo, ali postoje stolovi koji mogu da se dižu. Ja ga imam. Evo sad se upravo diže 100 i ja, pobjeći ćete. Ne, gdje se nestali? Moram ipak da ga spustim ljudi ovako i sada ćemo vidjeti da li će ovaj čovjek pogledati moj video jer stvarno postoje stolovi koji se dižu i spuštaju. Mnogo lakše nego ovaj čudni izum ovdje. Kliknite dole da postate deo RockFama, najjače partner na YouTube-u, a gore kliknite ljudi za prethodni video. Tako da vidimo se na totu gore video, čao!